Za kraj da te pitam, pitaću te, ali ono, u nekom od narednih videa i zamišljanju o astrologiji i o astrolozima, ali to je neka zasebna tema. Ali evo sada bih te pitao šta ti misliš da će biti sa Kosovom, da li će ova naša vlast priznati nezavisnost Kosova? Vidi, nema šta naša vlast da priznaje nezavisnost Kosova. Kosovo je odavno nezavisno. Razumeš, nema šta Kosovo da se priznaje nezavisno da se ne, ili da se ne prizna. Oni su oduzeli Kosovo i sad oni metodom štapa i šargarepe kao tebi nešto nude ovo ono. Znači naša vlast, mislim naša vlast, demokratska vlast. Moja vlast je Bog, Isus Hristos. Ja se samo toj vlasti pokoram. Ove vlast u državi poštujem, jer je Bog postavio najbolju koja može da bude u tom trenutku. Ja mogu da pronalazim mnogo više mana bilo kojoj vlasti zato što znam teologiju. A ovi što kritikuju vlast, oni ne znaju teologiju i iznose neke gluposti koje nemaju veze s mozgom. Znači, Bog je postavio ovu vlast. Mislim, vlast. Srbija je okupirana država kao i sve druge države. Čim ti imaš da je država demokratska, znači da je okupirana. Demokratska država znači okupirana država. Čim čuješ Republika Srbija, odmah znaš da je to okupacija od strane ideologa Francuske revolucije. Odmah znaš. Mislim, ako znaš malo istoriju. Republika. Čim je Republika, znači da je, razumeš, Francuska revolucija. Pa, evo sad je bio praznik Sretenje 15. februar kad je donet Sretenjski ustav. Na šta je Sretenjski ustav? Sretenjski ustav je kopija francuskog ustava. Francuske revolucije. Pisao jedan bolesnik, tu razumeš, koji je iskopirao francuski ustav. Srećno, taj ustav je brzo bio ukinut od strane država koje nisu bile republike, razumeš, od strane Turske, Rusije i tako dalje. Razumeš, to je Mickey Mouse ustav. To je okupacija. I sad u okupiranoj državi vlast pokušava da kupi mir, koliko ja vidim. I čini razne ustupke koji nisu prijatni. Prijatelj, tako se kupuje mir. Tako se kupuje mir. Razumeš? Ja navodim primer često kako je radio ti da pitaš jednog Srbina ko je najveći Srbin svih vremena. I ovi Srbi koji ne znaju istoriju će ti reći Njegoš. Na Njegošu, na Lovćenu Njegoš spava, najmudrija srpska glava. Zašto? Njegoš je ostao upamćen kao neko koji zaveo red u Crnoj Gori. Koji nije trajao kratko kao Šćepan Mali. Šćepan Mali napravio red, ali kratko vladao. Nije se pazio. Ni Njegoš se nije pazio. Njegoš je umro od plućne bolesti, pušio je duvan i tako dalje i tako dalje. Sad ulazim u priču gde je zakrčio te boleštine. Ali Njegoš, za vreme svoje kratke vladavine, koja nije kratka kao Šćepan Mali, on je otvarao škole kao Sveti Sava. On je otvorio štampariju da bi opismenio, da bi ljude edukovao. Njemu su zamerali što njegovi sveštenici naoružani krstare selima Crne Gore i Brda. Zoveš? Zavodili red, prijatelju. Nisu bili, kaže, njegovi sveštenici obače se kao ostali narod i ne mole se po ceo dan u crkvi. Njegovi sveštenici se mole usput, razumeš, rade posao. U jednoj torbi drži Bibliju, u drugoj torbi drži parče leba, za pojasom drži sablju i kratku pušku. Zavodi red, bato. To je pravi sveštenik. To je znači, Njegoš je bio, i pazi šta je radio taj Njegoš. On je bio u sličnoj situaciji kao današnja vlast u Srbiji. I kao vlasti kroz celu istoriju. Srbija je zadnji put bila slobodna država u vreme cara Dušana, posle i ono kratko za vreme kneza Lazara. Srbija posle toga nikad nije bila slobodna država. Mi smo stalno bili nečiji protektorat. Crna Gora u vreme Njegoša je bila protektorat Rusije. Nije mogao Njegoš da donosi odluke bez dozvole Rusije. Tako ti je kroz celu istoriju bilo. I onda dođe, Austrija okupira Primorje, Crnogorske. Rusija kaže, znaš šta, morate da se pomerite s okupacijom i treba da povučete granicu između Crne Gore i Rusije.
Njegošu to nije bilo milo. Ali moraju da povuče granice. I Rusija ga, ruski car ga odlikovao ordenom Svete Ane. On nije ni, on, ovi na Cetinju se radovali, on se uopšte nije radovao. Njega to nije zanimalo. On se brinuo o narodu. Na teritoriji Austrije, koja je okupirala Crnu Goru, nalazila su se dva manastira, Stanjevići i Majine. Tu Srbi nisu mogli da dolaze ovaj, na službu i da posećuju te manastire. I onda je na njega izvršen pritisak da te manastire proda. Bila velika glad u Crnoj Gori, on prodao ta dva manastira, uzeo pare. Stanjević je prodao za 18.000 fiorina ili 17, Majn ili Majne, a ovaj drugi ne znam koliko. Bila glad, on s tim parama nahranio narod. I on kaže, daj da ja sačuvam narod. Teritorija će se vrate kad imaš ti narod. On je dobio dva krsta, jedan od ruskog cara i jedan od austrijskog cara sa briljantima. Znaš, to je poklon od ruskog cara, brate. Poklon, pa to da uramiš, da držiš. I od bečkog česara. On je to odneo u Trst, gde su bili čuveni trgovci, i prodao ta dva krsta za silne pare. I od tog novca kupio hranu da prehrani narod. Njegoš. Znači, šta je poenta? Poenta je sačuvati ljude. A teritorija će da se vrate. Znači, ti kad razgovaraš sa međunarodnim banditima, koji su na sve spremni, koji uživaju u ljudskoj prolivanju krvi i perverzijama, oni ti daju opciju uzmi ili ostavi. Kraj priče. Nema tu, to ti isto ko Milošević. Milošević neće da prihvati okupaciju Kosova. Vrate u vate pa ga izbombarduju. Nećeš. Ajde vidimo da li nećeš. Znači, nema tu ljudi koji se zovu da su vlast u Srbiji. Njima su ruke vezane. A ovi što se bune, to su bezmozgovići koji mesto da krenu od sebe, da sebe dovode u red. Isus se time nije bavio. Isus da danas živi u Srbiji, on se ne bi bavio pitanjem da će, kakav će da se napravi međunarodni ugovor između Srbije i Kosova. Isus se time ne bi bavio uopšte. Isus bi se bavio moralnom reformom naroda. A svi ti koji se bune, i jedni, i drugi, i treći, i peti, svi su izjašnjavaju kao da su hrišćani, da su religiozni. Kakve oni veze imaju s Isusom Hristom? Jesi Isus nekad bavio okupacijom Judeje? Judeja je bila okupirana od strane Rimske imperije, kao što je danas Kosovo okupirano od strane NATO pakta. Jesi Isus borio protiv okupatora? Nije. Jer Isus je znao kako se oslobađa teritorija. A ovi današnji ne znaju kako se oslobađa Srbija. Kako se oslobađa Kosovo. Ne znaju. Prvo se dovedeš u red. Okupacija je posledica odbacivanja Božjih zakona i nemoralnog života. Zato dođe okupacija da te gori okupira. Kome ti to da pričaš? I u koga se ljudi uzdaju u Srbiji? Spasiće nas Putin! Putin će spasiti Srbiju! Odi se da uzdaju u Boga, u Isusa Hrista. Putin će da ih spasi. U Drugom svetskom ratu spasiće nas Čerčil. Čerčil predao Srbe komunistima. U ratu 90-ih Milošević se uzdao u Amerikance. Amerikanci izbombardovali srpske položaje, protarali Srbe. To ti kad se ti, zato kaže u Bibliji, proklet bio onaj ko se uzdao u čoveka. Šta se pita Putin? Šta se Putin pita? Ljudi veruju da se on nešto pita. Isto ko što veruju da se Sylvester Stallone nešto pita u filmu Rambo. Sylvester Stallone se pita u filmu onoliko koliko odluči, razumeš, onaj dramaturg koji je napisao, razumeš, dramaturgiju i scenariju za film. Toliko se pita. On ima da glumi prema scenariju koju mu je dat završena priča. Isto koji Putin. Putin se nešto... Šta se pita Putin? Aj Putin ako smeje